nova neka generacija pragmatična i ova stara romantična. Sukob je evo, neko novo vreme koje se malo razilazi sa onim našim romantičnim vremenima u kojima smo mi, naše generacije, živeli puni ideala. Ne kažem da ove mlade sad nemaju, ali prosto mladi su prinuđeni da budu pragmatični, da obzirom na vreme u kome živimo, nekako život shvataju drugačije nego što smo mi. Mi smo nekako imali više vremena da čeznemo, da maštamo i da uživamo u tom nekom maštarijama, nekim našim, a mladi hoće sve sad i odmah i bez mnogo čekanja, ali dobro, prosto to je sad ovo vreme u kome se živi. Ova naša priča, to je priča našeg poznatog dramskog autora Miodraga Ilića, ali zaista korespondira sa našom stvarnošću, zaista govori o ovom surovom vremenu, kada vidite kako prolaze dvoje umetnika koji su u zalasku i života i karijere i koji na kraju budu izigrani na način da im se uzme sve što poseduju, bez imalo empatije, bez čak i publika, nekako mi se čini da se smeje, jednostavno nekako ljudi su oguglali na te neke negativne stvari u životu i prosto sa nekom distancom gledaju na to. Ne kažem da je umrla ta neka saosećajnost, ali ima neki otklon u tome. Nedostaje to. Mislim da dolazi vreme surovo kada će nam faliti to, te ljudskosti, te topline, tog nekog iskonskog pravog u čoveku. Ja volim Pirot i radujem se što smo večeras došli i što je publika imala prilike da vidi ovu predstavu. Ovo je nova predstava, mi se tek trudimo da je malo razigramo, da je malo opustimo, vidimo kako to publika prosto hrli da ide da vidi komediju. I voli komediju, voli tu reakciju. I mi volimo isto kad se publika smeje, a onda kad osetimo da publika, da je knedla zastane u grlu, kad publika začuti, kad publika onako se uozbilji, eto tako, onda koliko god da nam je drago, toliko mislimo sada da je to nešto što publika ne želi da vidi. Prosto ja se pitam da li publika želi da vidi istinu. Ili želi da neće da vidi svoju istinu, svoju stvarnost. Znate, ono, slaži me. Lakše mi je kad me slažeš. Nemoj da mi sad govoriš da nešto nije baš tako kako treba i da istina je tako ružna i surova, nego hajde da živimo u lažima, hajde da se zavaravamo i zalagujemo, kako to kažu.